Zdravo ljudi, ja sam Piflorosto i u ovom videu ću otvoriti kutiju sa 100 kesica za album za Evropsko prvenstvo, koje je do duše prošlo pre 2 nedelje, otprilike, ali ja sam želeo da prođe neko vreme da bih dao neki subjektivni sud o prvenstvu, o albumu, o utakmicama i tako dalje. Ono što je bitno da naglasim jeste da je ovo posljednja kutija na srpskom kanalu koju ću otvarati, a verovatno i ukupno, ali ovaj album će ići na licitacije u humanitarne svrhe. Ovde ću staviti sliku gde možete da nađete grupu na Fejsu, ukoliko možda želite da ga izlicitirate, a mi se onda vidimo sada na otvaranju ovih kesica. E sad, ruku na srce, mene Stalak malo zeza i ja se zaista nadam da neće ispasti. Mada i ako bude ispao, naći ću ja način da to ispravim. Ja iskreno pojma nemam koje sličice imam, koje sličice nemam. Ove kutije sa 100 kesica su mnogo ružnije, wow kako sam ovo lepo uradio. Ove kutije sa 100 kesica su mnogo ružnije nego one sa 50. Ali hajde da krenemo sa otvaranjem. Ono što znam je da kad bude bilo na red otvaranje, ne otvaranje nego raspoređivanje sličica, koliko ću da se nerviram. Dakle, ovde za sad ništa posebno nisam dobio, nikakvu paralelu, ništa sada specijalno. Vreme je za drugu kesicu, ne znam da li ću sve brojati, evo ga Harry Kane. Odigrao je ok prvenstvo. Ovo znam da nemam, ovo je sličica broj 3, znam da imam samo broj 1, tako da bar nešto što znam. Gudelj iz naše reprezentacije, nisam siguran koga nemam, a nije ni bitno na kraju krajeva, svakako ćemo videti jer ću i lepiti sličice. Ajde da vidimo sada, ukoliko čujete klimu, ja se zaista izvinjavam, ali ne mogu na 35 stepeni da bolje ovo radim. Ništa posebno nisam dobio, možda se nije videlo, vidim da prekrivam rukom, ali šta je tu je. Hajde da idemo dalje. Ok, Joao Felix, nisam siguran da li imam ili ne, ali ono što je sada evidentno, ovaj dečko je jako lepo odigrao prvenstvo, Arda Güler, je ono što je sada evidentno do sad, je da sam otvorio koliko, 5-6 kesica, a još uvek nisam dobio nikakvu paralelu, što, mislim, svakako ovde nisu zagarantovane paralele, tako da ne mogu mnogo da se nerviram, mada ne bi bilo loše imati malo sreće, zar ne? Ajde da idemo dalje. Otvorit ćemo sada sledeću kesicu i evo ga Hožek. Češka je ispala odmah u grupi, svaka im čast kako su se borili sa desetoricom protiv Turske. Igrali su jako požrtvovano, tu utakmicu sam gledao i zaista sam bio oduševljen kako su igrali sa 10 igrača. Turci su dali gol u 94. ja mislim, sa jednim igračem više, ali su se sve vreme branili posljednjih 20 minuta. Još uvek ništa posebno nisam dobio. Ono što znam je da u ovom albumu čini mi se da nemam Ronalda, u albumu koji lepim na engleskom kanalu imam, mada sa tim kanalom još uvijek ne znam šta ću da radim. Evo je prva paralela. Sejvald. Evo ga Zlatan Ibrahimović. Mislim da u ovom albumu imam sve legende. Tako da je to sigurno duplikat što se Ibrahimovića tiče. Ovo je sad malo nered. Kad budem ovaj prvi deo zalepio, verovatno ću da počistim na brzinu ovo. Dobro, Filip Mladenović, prvi igrač, čini mi se iz naše reprezentacije kog sam otvorio do sad. Kog sam izvukao, pardon. Ajmo dalje. Ima još, evo ga, Lamine Yamal, koji je odigrao jako lepo evropsko prvenstvo. Sa 17 godina je bio, čini mi se, najbolji asistent ili drugi najbolji, ali sa 17 godina, to je 16. Većinu prvenstva imao 16 godina, tako da svakom mu čast. Evo ga grb Slovenije, koja je prošla grupu, bili su sa nama. U redu, i dalje sad ništa preterano posebno, ali ima još IHH. Ovo otvaranje kesica je zabavno, ali, potpis, mislim da je ovo ok, Razvan Marin.
Dobro. Hajde da vidimo sljedeća. Otvaranje kesice je zabavno, ali raspoređivanje, kad to nije po rednim brojevima kako treba, je baš mučno. Evo i ova, i za ovu nisam siguran da li imam. Ne znam da li mi se malo pomerila kamera, čini mi se da jeste. Tako da, samo trenutak. Ja mislim da sam ja obrnuto krenuo ovo da radim. Sad ću da zaustavim, čisto da vidim kako je ovo ispalo, pa ću morati da nastavim onda verovatno obrnuto. Telefon mi je bio dobro okrenut, ali iz nekog razloga mi je pokazivao kao da obrnuto snimam. Ali ajde, valjda to neće uticati mnogo na snimak. Tako da, za sad čini mi se samo jedna srebrna paralela. Nisam izvukao sada neke posebno dobre stvari, ali lele, kad pogledam sa desne strane koliko još kesice imam, a deluje mi kao da sam skoro polovinu otvorio. Okej. Znam da mi fali otprilike nekih 100-ak sličica. Iskreno ne verujem da ću sve što mi fali dobiti iz ovih 100 kesica. Opa, evo je prva ljubičasta, ovo se računa kao paralela, ali tako? Julian Brandt. Njega imam svakako, dobio sam jako često čak i njegov duplikat. Ovdje leti neki insekt, mislim da je neka mušica, ne znam odakle je pored ove kline izašla, ali ajde. Pet friendly svakako, zar ne? Rafa Leao, evo je još jedna paralela. On je jako lepo odigrao i krivo mi je za Portugal jer nisu zaslužili da ispadnu od Francuza. Kao što ni ruku na srce Švajcarci nisu zaslužili od Engleza da ispadnu. Kao što ni Slovaci nisu zaslužili od Engleza da ispadnu, ali dobro. Hajmo sada sljedeća. Ok, grb Holandije. Ima tu još par sličica, ali ništa sad tu specijalno. Bilo je par paralela, tako da nisam nezadovoljan, svakako. Evo ga opet Harry Kane. Već sam dobio u 30 kesica, ako sam možda otvorio i toliko duplikat. Dobro. Ovo će verovatno biti, ja mislim da nikad u životu nisam otvarao 100 kesica, čak pre nego što sam otvorio ovaj kanal nisam ni 50 kesica nikad otvorio, tako da će ovo biti najveća tuca sličica verovatno koju sam ikada držao u ruci u životu, nakon što sve ovo budem otvorio, ali dobro. Izvinjavam se kao po običaju, pošto imam neki baš labav stalak. Malo se rasklimao. Evo ga Mateo Kovačić. Ili Mateo, kako god više volite da akcentujete. Sljedeće kesice sada. Hrvatska je, nažalost, ispala već u grupi. Tako. Ja se izvinjavam, još jedan problem sa stalkom. Evo ga Andrija Živković. Dobro, baš imam problema sada, čak imam i trip i kad ne ispada da ispada, ali ajde. Ajde da otvorimo, evo ga Musiala. Njegov šut je bio onaj koji je Kukurelja rukom zaustavio i velika je sada, mislim sada više i ne toliko, ali tad je bilo da li je bio penal ili nije bio, da li je bio offside Füllkruga pre toga ili ne, procenite sami. Meni je drago što je Španija osvojila, ali sad ja tu ne mogu neki subjektivan sud da donesem, a nisam ni gledao tu utakmicu, imao sam tada obaveza, tako da evo još jedna paralela, opet Seiwald, ali mislim da je prošla bila srebrna, ova sada je ljubičasta. Ljubičaste su malo vrednije, jel tako? Mislim da jeste. Ali dobro, sada, samo da vam pokažem. Znači ja sam otvorio ogroman broj kesica već, a vidite koliko još imam. Znači, valjda ću uspjeti. Tako da, evo, uzeo sam jednu, boga mi dobru tucu, a to je jedva trećina. Tako da, hajde da vidimo. Grb Švajcarske prvo što sam izvukao odavde. Evo ga Perišić, evo ga Thomas Müller i Trent Alexander-Arnold. Sve malo duže poznati igrači, dakle sve njih znamo od 2018 ili ranije.
Evo ga, Sergej Milinković-Savić, koji je, neću lagati, bio jedan od najgorih igrača, ako ne i najgori u našoj reprezentaciji na Evropskom. Marko Grujić čak nije ni bio na Evropskom. Da idemo dalje. Hajde sada još. Damsgaard. Dobro. Danska je ispala od Nemačke, 2:0 su izgubili. Bili su sa nama u grupi, oni su bili drugi samo zato što su imali jedan žuti karton manje nego Slovenci. Da su to znali, verujem da bi napravili to. Sam rekao nego Nemci ili Slovenci. Znači jedan žuti karton manje nego Slovenci, sve u svemu. Evo ga Gakpo, zlatna sličica, odlično. Dobro, ajmo dalje. Ok. Ovde imamo i broju Albanca. Albanci su isto ispali. Koliko su oni imali? Beše 1 bod, ili tako? Protiv Hrvata. Izgubili su od Italijana 2:1, od Španaca 1:0, čini mi se. Tako da, opa. Bosna nije ni bila na Evropskom prvenstvu, dakle sada su malo na redu i sličice, to jest dolaze na red sličice koje su ubačene pre nego što su kvalifikacije uopšte završene. To jest sve su ubačene, samo što se znalo neke reprezentacije koje će igrati, a neke ne. Grb Rumunije. Rumunija je odigrala odličnu prvu utakmicu protiv Ukrajine, na kraju je bila prva u grupi. I onda su ispali od Holanđana, koji su me doduše razočarali protiv Engleza. Očekivao sam da će lagano da prođu Englesku u polufinalu, ali izgubili su. Čak se Slovačka bolje držala sa Englezima. Holanđani su jedini, po mom mišljenju, koji su zasluženo izgubili od Engleza. Evo ga Cole Palmer. Jel beše on dao gol u finalu? Mislim da jeste. Protiv Španaca. Lep gol, neću lagati. Ovo još. Sad ćemo da otvorimo još sličica. Jel možete da mi verujete da sam bukvalno sada razmišljao o Bonucciu, jer sam pomenuo Italiju malo pre, on nije igrao ovo evropsko i Italija je generalno loše prošla. Izgubili su od Švajcaraca 2:0, neko što su prošli grupu, a rekao bih lagano, mada sa porazom od Španije jedva izvučenim bodom protiv Hrvatske. U stvari, sad kad bolje razmislim, i nije toliko lagano. Ali dobro. Evo ga Styles. Inače mi Italija, posle Srbije naravno, omiljena reprezentacija, tako da baš mi je žao što su tako loše prošli ovo evropsko prvenstvo. Ali stup odbrane im je jako značio. Chiellini i Bonucci su baš bili bitni na prošlom evropskom. Evo ga Bakayoko. Belgijanci su isto razočarali, oni su beše od Francuza ispali, ili tako? Onaj čudan neki gol primili. To je bila jedna od najdosadnijih utakmica na evropskom. Evo dalje. Dakle, dve reprezentacije koje bi trebalo da budu top, De Bruyne na jednoj strani, Mbappe na drugoj strani i na kraju uspavanka bude. Ovoga sam dobio i prečesto, ne želim više ni da mu izgovorim ime. Evo ga Srđan Babić, on nije odigrao ni 1 minut na evropskom. Doduše, s obzirom na to da nam je odbrana i bila dobra, nije bilo ni potrebe. Nije bilo potrebe ni Mijailović da odigra posljednju utakmicu, pa iz nekog razloga odigrao. Evo je Austrija. Mada ajde, Mijailović ruku na srce nije napravio ništa toliko strašno, ali verujem da su bili igrači koji su mogli bolje od njega da odigraju to. Evo ga sada Levis. Kako se čitala se, Lewis se verovatno čita, ali ovo isto neka paralela. Ne znam ni koliko dobro ovo sve radim, zato što mnogo obraćam pažnju kako držim sličici i to sve, uopšte ne obraćam pažnju da li kadar dobro hvata. Evo sada sledeći, grb Hrvatske. Aha, evo, da, definitivno sad sam pogledao, moguće da dosta sličica niste ni videli, ali bitno da su one tu. I da smo verovatno sada otprilike na 40%, dakle 40 kesica sam otvorio. Opa, evo je paralela, grb Estonije.
I evo ga Strahinja Pavlović, verovatno najbolji igrač na Evropskom prvenstvu u našoj reprezentaciji. Nije mi jasno zašto Birmančević nije odigrao posljednju utakmicu, on je baš uneo prevagu protiv Slovenaca, ali iz nekog razloga nije odigrao protiv Danaca, iako je baš zaslužio, ali dobro, evo ga Wayne Rooney, dakle legenda, isto paralela. Sve legende imam, tako da to što je Rooney tu ne menja ništa, osim što će imati jedan duplikat više. Op. Evo ga Šuček. Ne, jao bože kako sam ovo izgovorio, Souček. Nisam ni to siguran da li je dobro, ali je definitivno bolje nego prva stvar koju sam rekao. Hajmo sada na sledeću kesicu. Opa, evo ga grb Francuske. Iz nekog razloga mislim da ga nemam, ali vidjet ćemo. Evo ga Aleksandar Mitrović. Sad ni u Srbiji nisam siguran koga imam, koga nemam, iskreno. Čini mi se da Mitrovića nemam, ali nisam ni 100% siguran više. Evo ga McTominay. I još nekoliko igrača, ali... mislim, ništa posebno sad nisam dobio. Bilo bi lepo izvući neku ljubičastu ili zelenu paralelu Ronalda, ali evo ga opet Arda Güler, koji, kao što sam već rekao, odigrao jako lepo. Turci su me oduševili protiv Holanđana kako su se borili, bukvalno su išli glavom na kopačku i skidam kapu za to. Evo ga Morata, kapiten Španije koja je i osvojila Evropsko. Možda nije imao najbolji učinak, ali definitivno mislim da je dao gol 2 i uradio ono što se očekuje od njega. Dakle, bio je baš pravi lider, ne može niko da opovrgne tu činjenicu. Op, ajde vidimo, aha, evo ga Seedorf. I ima još igrač ovde. Mislim, naravno da ima, evo ga i Stadion. Ovo traje dosta duže nego što sam očekivao. Tako da, hajde sad ćemo da vidimo kako će to ići. Evo je Češka, to jest grb Češke. I dobio sam čak i igrača iz Češke i Ivana Ilića, koji je odigrao, pa šta znam, prosečno. Ne mislim da je odigrao nešto preterano dobro, ali svakako bolje od Sergeja. I on je beše centrirao Luki Joviću za onaj gol. Mislim da jeste, tako da imao je bar neki pozitivan učinak. Evo ga Suslov. Dosta Slovenaca, Slovaka, Čeha. Dakle, zastave koje su relativno slične našoj. Napravit ću sada pauzu između, ja mislim da sam sada otprilike na pola, mada mi ovo možda deluje kao da ima i više od 50 kesica još. Sad ću da čisto da razdvojim otprilike da bude pola-pola i da očistim ovaj nered pa da, opa, evo ovako, pa da nastavim sa otvaranjem. Ok, vreme da nastavim, tako da ovo je prva polovina druge polovine. Grb Ukrajine. Evo ga Pavel Nedved. Gledam da li ima 6 sličica, nešto sam se utripovao da sam u ovoj kesici dobio 5, ali mislim da mi se to nije desilo. Evo ga i Kerkez iz Mađarske. Schweinsteiger, dakle još jedna legenda. Ovo mislim da nemam, jer jako mi se sviđa. Čije je ovo? Aha, Belgija. Odlično, baš lepo izgleda ta njihova znamenitost. Op. Sad otvaramo još jednu kesicu. Mislim, to je ono što radim sve vreme, zar ne? Evo ga. I ovaj Kramarić. Nisam dobio toliko igrača reprezentacije Srbije, čini mi se. Pamtim Pavlovića, Gudelja, Babića, Mitrovića i... Opet me je stala Gzeza, ali evo gde sam stao, Rieder iz Švajcarske.
Moguće da se menja ugao, to je zbog toga što svaki put kad mi stalak padne pokušavam da nađem novi koji će izgledati ili bolje ili, opa, jedna mi je ostala, koji će izgledati ili bolje ili gde se kamera verovatno neće prevrnuti, mada ovo drugo još uvijek nisam našao. Evo ga Luka Modrić. Fali mi... Pa ne znam, ja ne znam tačno ni jednu sličicu iskreno. Znam da mi fali 100, ali sada me neko pita, ko je tačno, ni jednu, ne znam. Evo, na primjer, ovog golmana Španije se ne sjećam da sam dobio, Unaja Simona, ali, hajde, nemam pojma. Ja, koliko će biti naporno ovo raspoređivati, mislim, uživam u ovome da ih otvaram i to, kao što sam već rekao, ali, uf. Samardžića sam dobio, eto još jednog igrača. Da, nisam pomenuo da sam Sergeja dobio ono kao igrača za gledanje. Ili šta god da je. Tako da, evo ga, grb Islanda. Sad sam negde na polovini od ovih prvih 50 što sam izdvojio. Evo ga igrač Rumunije, Stanciu. Pretpostavljam da se tako izgovara zato što znam rumunski, tako da to bi trebalo da bude njegovo prezime. Evo ga opet Souček. Ovo sam siguran da nemam. Ne znam i šta je ovo, MM1, ovo prvi put vidim, nemam pojma šta je ovo, ali dobro. Vidjet ću kad budem raspoređivao. Deluje mi kao da mi se kamera opet trese, malo se plašim da mi ne ispadne opet. Svakako ću uskoro napraviti opet pauzu da bih izdvojio. Evo ga, Kamavinga paralela. Ajmo dalje. Evo ga Hojlund. Malo mi se pomerila kamera. Evo sad sa strane možete vidjeti čak i ovu kutiju koja je sada ispražnjena. Tako da ima još dosta da se otvara. Evo ga Onana. Dakle, znam da u ovom albumu nemam Ronalda, tako da ako ne budem dobio Ronalda, to je jedino što znam, od sličica koje mi fale, znači da neću popuniti 100% album. A ako dobijem Ronalda, postoji verovatnoća da ću ga popuniti. Ali ajde, evo ga Vili Orban. Nikola Milenković, još jedan igrač reprezentacije Srbije. Ovo je bilo poprilično agresivno. Vipotnik. Hajmo dalje. Još jedan igrač Mađarske. Soboslaj. Još jedan stadion. Lepo. Ima još dosta kesica, čak i ovde, a sa strane ima još, evo ga Zinedine Zidane, legenda. Po mom mišljenju 5 najboljih igrača svih vremena. Što imamo još ovde? Opet Arda Güler. Dakle, skoro svaka paralela koju sam dobio sam duplikate paralele. Ima još ovde. Evo ga grb Španije. Grb koji je osvojio, da kažem, evropsko. Bilo bi dobro počistiti malo, ali hajde kad su mi već ostale samo 4 kesice, čini mi se, ili možda 5 kesica. To ću uraditi nakon što budem završio otvaranje njih. Ovo je prva ovakva, čini mi se, koju sam dobio, ako ne računam ono MM. Možda i nije, možda samo nisam ispratio. Ne, u stvari nema šanse, otvorio sam preko 50 kesica, ako ne i više, sigurno više. I baš da nisam dobio ni jednu ovu duplu sličicu, mislim evo je, nema šanse.
Evo ga Strahinja Eraković koji nije bio ni pozvan, kao ni Marko Grujić što nije bio. Kao što iz nekog razloga ni Darko Lazović nije bio, iako je bio jako bitan šraf u kvalifikacijama. Čudne neke odluke, ali dobro. Idemo dalje. Evo ga grb Portugala. Sad, bilo bi lepo dobiti Ronalda, da bar, imam neki tračak nade da ću možda popuniti ceo album, jer volao bih da stavim na licitacije 100% popunjen album, ali mislim da je bez menjaže ili bez da se pošalje ono pismo, da se dobije 50 sličica koje fale, gotovo nemoguće popuniti album, čak i da se kupi, nemam pojma, 300 kesica. Ali ajde vidjet ćemo. Ovo sam pa gotovo siguran da nemam, to je grb Poljske, ali vidjet ćemo baš. Zaista se ne sjećam da sam ga dobio, mada nisam bio ni fokusiran mnogo, tako da vreme je za pauzu da počistim ovaj nered. I stigli smo do posljednjih, pa rekao bih 30 kesica, tako da, i odmah paralela Morate, njega znam da sam dobio još u ovom otvaranju, to jest čak u ovom otvaranju, a siguran sam skoro i da ga imam iz prethodnih otvaranja. Evo ga grb Albanije. Tops, to je sličica broj 1, ja mislim, jeste. Ovo već deluje po tome koliko je retko malo bolje. Ova posljednja, pa hajde da kažemo četvrtina. Evo ga Jorginho, koji je promašio penal 2021. ali je svakako Italija pobedila tada, jer je Donnarumma sjajno branio tu penal seriju. Grb Nemačke. U redu. Ima ovdje još dosta, ali rekao bih da se približavam kraju polako. Mateo Kovačić. Evo ga Lazar Samardžić koji je isto odigrao fino, rekao bih. Imamo kao tu neku okosnicu, baš me zanima kako će sada izgledati reprezentacija. Evo ga Alaba, on čini mi se nije igrao Evropsko prvenstvo, da li je bio povređen ili tako nešto. Ali dobro. Hajde sada da vidimo grb Engleske. Evo ga Immobile. Danilo. Pogledajte koliko je ovo tuca, mislim da se vidi čak i na kameri. Bukvalno kao kulu da sam izgradio od sličica. Evo ga grb Izraela. Opa. I tu još nekih sličica imam. Lale koliko ih je. Već me strah od same pomisli. Opa, evo je prva zelena paralela. One su, čini mi se, jako retke, koliko sam čuo. Grb Slovenije. Tako da, neću da izdvajam zato što, rekao sam, meni ne pravi to neku razliku. Pardon, opet problema. Hteo sam da kažem da meni uopšte nije bitno da li je neka sličica paralela. Ukoliko je nemam u albumu, zalepit ću je nebitno da li je paralela, pa makar bila zlatno-srebrno od pravog zlata i pravog srebra. Tako da, evo ga grb Turske. I njega se nešto ne sjećam da sam video. Ni njega, pardon. Nakon što mi ispadne ovako kamera, jer opet sam imao problema. Uvek imam trip da ponovo ispada kao da se ljulja. A kad se zaista ljulja, tad ne primećujem. Ali dobro. Rekao bih da mi je ostalo još 15-ak kesica. Evo ga Frenkie de Jong. On čak nije ni igrao... Znam da protiv Engleske nije igrao, čini mi se, prvu postavu. Ispravite me ako grešim. Znam samo da je onaj
Simonsov gol protiv Engleske, pa sigurno u top 5 golova na tom prvenstvu. Bellinghamov je bio ok, ali ne bih rekao da je bio najbolji. Znači, jedva čekam da kupim novi stalak, ali sad jednostavno nisam stigao i želeo sam da snimim ovo što pre. Svakako vi to nećete ni primećivati jer ću ja to seći, verovatno kad budem editovao ovaj klip, ali kad bih ubacio niste svesni koliko je to iritantno. Bukvalno sam promenio ne znam nijakoliko pozicija u toku ovog snimanja da bih najbolje moguće uhvatio kadar, a i da mi stalak ne ispada. Evo ga Gvardiol, opa. Joško Gvardiol. Ima ovdje još nekoliko kesica. Opa, sad sam čak sam zakačio. Op, evo je još jedna ljubičasta. Šeško. Najbolji igrač Slovenije. Mada je promašio protiv Portugala neverovatno dobru šansu. Bukvalno je mogao da se proslavi tada. Ali šteta. Evo ga Dušan Tadić. Mislim da imam njega u ovom albumu. Znam da ga u jednom imam, da li u ovom ili u engleskom, ali svakako znam da imam i njegov duplikat. A ako imam duplikat, to znači verovatno da ga imam u ovom albumu koji ovdje popunjavam. Evo ga Franz Beckenbauer. Pa dobro, ono što sam jedino primetio je da nisam dobio Ronalda. Jedina sličica za koju znam da mi fali, zato ajde da kažem da smaram sa njim. Evo ga Hagi iz Rumunije. Torres, legenda. Mada on je, ja mislim, još uvek aktivan igrač, koliko znam, nije završio karijeru još uvek. Ima 40 godina. Mada Ibrahimović je sa koliko? Sa 42 završio. Tako da... Evo ga Patrik Šik iz Češke. Ima ovde koliko? Čini mi se da imam još 5 kesica. Možda jedna više, jedna manje, ali otprilike. Evo ga opet Zinedine Zidane. Više nisam ni siguran koga sam dobio, koga ne. Za Kamavingu znam da jesam, jer sam dobio, čini mi se, njegovu paralelu. Ili neku posebnu sličicu sa Kamavingom. Evo Kjer. Njega sam dobio pre jako često, sad se ne sjećam. Ovu loptu znam da nemam, ovo prvi put vidim. Prvi put viđam. Koliko još ovdje ima? Još malo. Grb Belgije. I još nekoliko sličica. Evo ga Aleksandar Mitrović. Aha, ovo isto znam da nemam. Znam da nisam dobio to do sad. Op, još koliko? Još 2 kesice i završio sam sa otvaranjem 100 kesica. I, opa, još jedna paralela. Suslov. I hajde da vidimo posljednju kesicu, da li će tu biti nešto što znam da nemam. U redu, prevrnula mi se kamera na otvaranju posljednje kesice i opa, neću lagati, baš sam se iznervirao zbog toga, ali dobro, jedino što sam video je da sam dobio Oblaka, hajde da pređem kroz sve sličice, to jest da pređemo, dakle dobio sam evo Oblak, Rodri, Ryan Jack, Alex Kral, Moldovan, smešno, mislim ono, simpatično što se preziva Moldovan, a brani za Rumuniju, mada oni su jako bliski. I Jeremy Frimpong koji igra desnog beka u Bayer Leverkusenu, tako da to bi bile sve sličice. Pogledajte koliko je ovo top, ne mogu čak ni dvema rukama da ga uhvatim, tako da bit će zabavno sada raspoređivanje svih sličica. Morat ću verovatno da ih podelim ovako na pola, da bih mogao lepo da snimim lepljenje. Dobro. Završio sam sa raspoređivanjem sličica i podelio sam ih u 3 segmenta. Ono što je bitno da naglasim je da sam nakon pola raspoređivanja, nakon pola vremena, izgubio volju za time i otišao u teretanu, prošetao, istuširao se. Bukvalno mi je sve od toga mnogo zanimljivije nego da raspoređujem ove sličice. No dobro, hajde sada da ih zalepim u album, pa nakon toga da dam recenziju.
U redu, zalepio sam sve sličice iz svih 100 kesica koje sam mogao da zalepim. Imao sam jednu malu nelagodu, uradit ću sad uskoro recenziju pa ću reći šta se desilo, ali u suštini 27 sličica mi fali. I to sad nije ni toliko bitno jer album svakako ide na licitaciju i rekao sam da ću baciti sličicu, ali ću i u opisu ostaviti link do grupe ukoliko vi želite da izlicitirate možda ovaj album ili možda i nešto drugo. Bilo bi jako dobro jer nemam pojma, jednostavno ćete se osjećati bolje ukoliko to uradite. Ta osoba koja to bude, ajde tako da kažem, prodala, će se osjećati bolje jer će novac svakako ići u humanitarne svrhe, tako da preporučujem svakome ko bude mogao da to uradi. Sad ćemo da uradimo recenziju i da pričam malo o svim reprezentacijama u albumu. Sad, ono što se nadam da se neće desiti sada je da mi se kamera ne prevrne zato što ću sada oceniti album i ne bih voleo da sečem to, zato što volim to nekako iz jednog cuga da uradim. Ono što je bitno da se pomene je da je kvalitet albuma iskreno jako dobar s polja i dizajn je s polja jako dobar i kvalitet sličice je isto jako dobar, mada ja nisam najrelevantnija osoba da tako nešto oceni, zato što se meni malo tresu ruke i neki bi rekli čak i malo više i onda imam problem sa odlepljivanjem i lepljenjem sličica ponekad i zato su neke nalepljene krivo i tako dalje, mada meni to lično ne smeta, ali s obzirom na to da album stavljam na licitaciju, malo mi je krivo zbog toga, ali šta da radim, kako je tako je. Sličice su dobre, album s polja je dobar. Iznutra, ove strane mi se, sviđaju. Stadioni nisu, ne sviđa mi se što su samo ovako konstruktivno ubačeni i ovo je bilo apsolutno bespotrebno. Mislim da nikoga ne zanima ovo i da je samo bez veze dodato nešto što već postoji u albumu, jer sve ove igrače možete naći i u reprezentacijama. Što se tiče samih reprezentacija, smeta mi što su samo zastave ubačene i boje zastava. Nekako su mogli to kulturološki malo bolje da urade, ali dobro. U suštini, hajde, to mogu da progledam nekako, ali raspored sličica je nešto, ja mislim da gore od ovoga ne može da se uradi, jedino da se pomešaju reprezentacije. Dakle, ukoliko nekad možda neko bude gledao ko se bavi ovime, dakle proizvodnjom ovih albuma, molim vas, vratite normalnu numerizaciju od 1 do 500, jer ovo je jako iritirajuće i bukvalno mi je pokvarilo celu zabavu oko albuma, jer ja sam duže raspoređivao sličice nego što sam ih lepio, pričao o njima, nego što bih se menjao i tako dalje. Tako da, u suštini, dizajn je dobar s polja, dizajn je okej iznutra, ali numerizacija je pokvarila generalno ceo utisak. Hajde sada da pređemo na reprezentacije. Hajde da pričamo, dakle, Evropsko je prošlo i sad mogu neki subjektivan sud da dam o svim reprezentacijama i ići ćemo naravno od grupe A, dakle ići ćemo redom. Nemačka je reprezentacija koja me je, ja bih rekao, iznenadila pozitivno, jer očekivao sam da će biti ok reprezentacija, ali vraćaju se na onaj stari kolosek, dakle sad su u 2 do 3 najbolje reprezentacije na prvenstvu bile i to je ona, hajde da kažem, mašinerija koja je bila neko vreme. Tako da Nemci zaslužuju jednu 5 od 5 zato što su jednostavno bili jako dobri i utakmica sa Španijom je bila finale prefinala. Može da priča ko šta hoće, ali jednostavno je tako. Nesrećno je što je žreb bio takav da su morale toliko rano da se sastanu. Škotska je odigrala loše, čak je i odlučujuću utakmicu, ajde da kažem odlučujuću, mada im ništa ne bi značilo i da su dobili, ja mislim. Protiv Mađarske podbacila. Bila je bar utakmica, samo što su, hajde da pređemo odmah, Mađari uspeli u 100. minutu, dakle 90+10, da daju gol za 1-0
imali su 3 boda, ali to im nije bilo dovoljno jer su bili druga, najgora, treća plasirana ekipa. Švajcarci su, bilo to nama drago ili ne, bili u top, ja bih rekao 5 reprezentacija na prvenstvu. Od Engleza su apsolutno nezasluženo ispali i zapravo je trebalo da igraju polufinale. Sada ovako, kad razmislim bolje, Portugal, Švajcarska, Nemačka i Španija su bile 4 najbolje reprezentacije, ali sticajem okolnosti, nažalost, samo je Španija od te 4 igrala polufinale. Sada prelazimo na grupu B, koja je bila grupa smrti, a ispostavilo se sa razlogom, jer su Španci apsolutno zasluženo osvojili evropsko prvenstvo. Kao što sam već rekao, ruka kukurelje može i ne mora da se gleda kao nešto što je bilo, hajde da kažem, kobno po Nemce, zato što ne znam da li je bio offside, da li nije bio offside, ali u suštini ja bih rekao da Španija jeste malo bolja reprezentacija od Nemačke, tako da zasluženo su osvojili. Hrvatska je podbacila, doduše protiv Italije su odigrali dobru utakmicu, u 98. su primili gol, ne znam da li je trebalo da bude 8 minuta produžetaka, ali s obzirom na to na kakve smo partije u posljednjih nekoliko godina navikli na svetskim prvenstvima, na evropskim je Hrvatska, rekao bih, blago razočarenje. Italijani su lijepo krenuli, dakle dobili su Albance 2-1 i igrali su onako njihov, hajde ono, kako kažemo, žabarski stil. Primili 1-0, na brzinu preokrenuli na 2-1 i branili se, to je moglo da ih košta na kraju, ali dobro. Posle su protiv Španije izgubili 1-0, čini mi se, i protiv Hrvata dali taj gol u 98. da bi ih kasnije Švajcarci u osmini finala apsolutno zasluženo izbacili. Pogodili su tu neku stativu, nesrećnu do duše, mogo je da bude autogol, da je tu bilo 2-1, svašta bi bilo, ali nije. Tako da, hajde da pređemo, Albanci su bili, pa ja bih rekao, očekivano posljednji u grupi, ali su odigrali nerešeno sa Hrvatskom, što nisam očekivao. Jesu dali gol u 94. beše minutu, ali i dalje nisam očekivao da će izvući od bilo koga bod, jer su sve 3 reprezentacije druge koje su bile u grupi fantastične. Dakle, grupa C, to je naša grupa. Slovenija je prošla sa 3 remija i sa samo trenutak. I sa 2 postignuta gola, mislim nije samo zato što realno mogli su da odigraju sve 0-0 i da prođu, ali posle toga protiv Portugala su odigrali lepu utakmicu. Šeško je imao šansu da u 115. fazom minutu da gol i da zapečati Portugal, ali to nije uradio. U suštini bili su prijetno iznenađenje. Meni lično nije iznenađenje što su bili treći, ja sam očekivao da ćemo mi ispasti, ali dobro, mislim nadao sam se u nekim trenucima da možda možemo da uradimo nešto, ali da sam očekivao nisam. Danska je pa prošla kao druga u grupi zbog jednog žutog kartona manje od Slovenaca, što ih je odvelo na Nemačku i zasluženo izgubili 2-0. Dakle, očekivao sam da Danci prođu grupu i da stignu do nekog pa najdalje četvrtfinala. Nisam očekivao da ponove izdanje sa prošlog evropskog prvenstva gde su realno zaslužili da igraju finale, ali tu je malo sudija odigrao svoje u polufinalu protiv Engleske, ali dobro. Onda mi, nemam što da kažem, iskreno, bukvalno smo prošli onako kako sam očekivao. Nema Rajkovića u albumu, on je ubedljivo bio najbolji naš igrač i može da priča ko šta hoće, ali on je ubedljivo najbolji golman kog imamo trenutno. Mislim da je ovo Đuričić što mi fali, ali u suštini nisam iznenađen. Dakle, Srbija je prošla baš onako kako se i očekivalo. Onda imamo Englesku. Ja bih rekao 2 puta za redom apsolutno nezasluženi finalista. Dakle, ovde je trebalo već od Slovačke da izgube i ne znam kojom silom sreće su zaslužili onaj Bellinghamov gol protiv Slovaka, ali dobro.
Jedina utakmica koju su zaslužili da pobede u knockout fazi je utakmica sa Holandijom. Bili su bolji od Holanđana. Iako su mi Holanđani u top 5 reprezentacija, mislim, koje su meni drage, ali da su bili bolji, bili su bolji. Ali realno nije trebalo da prođu ni Slovake. Hajde sada da idemo dalje. Dakle, grupa D, ovdje imamo, dakle, Poljska je prošla iz baraža i oni su odigrali, pa ja sam očekivao da će možda proći grupu, ali na kraju su uzeli samo jedan bod i to penal protiv Francuske. Mislim da im je to bio jedini gol, nisam siguran. Mislim, Lewandowski je šutirao penal i onda je počeo da skače kao da je bilo nešto mnogo bitno što se golman pomerio sa linije. Mislim, svakako naravno treba uvek da se poštuju pravila i tako dalje, ali on je napravio kao da je polufinale i to mi je bilo iskreno simpatično i smiješno isto vreme. Imamo Holanđane koji su bili ok, ali mnogo mi je krivo što su odigrali toliko loše, što su odigrali relativno loše protiv Engleza. Znam da su oni hteli da idu na penale, ali jednostavno bolja su ekipa od Engleza i nisu smeli to sebi da dozvole. Ono što sam primetio protiv Engleza je da su da su sve reprezentacije ušle sa prevelikim poštovanjem, a ništa posebno nisu. Dakle, Austrija, koja je bila prva u grupi sa Holandijom i Francuskom, ali je uprkos tome ispala od Turske posle, koja je realno bila lošija u toj utakmici statistički gledano, ali i procenat realizacije, statistika i statistička tačka, i to najbitnija, tako da Turci su nju ispunili i dobili su ih 2-1, tako da su Austrijanci, rekao bih, nezasluženo ispali. Ako gledamo statistički, ako gledamo najbitniju tačku statistike, onda su zasluženo ispali, šta da se radi. Francuzi su bili poprilično veliko razočarenje. Protiv Portugala, isto kao i Englezi protiv Švajcaraca, apsolutno nisu zaslužili da prođu. Dakle, jako veliko razočarenje Francuzi. Nakon svetskog 2018. sam očekivao da oni dominiraju baš i Evropom i svetom. Mislim, bar da stižu do polufinala, finala bez problema, ali ništa od toga. Tako da, stigli su do finala svetskog, sad tu se može reći svašta, ali nije ni bitno. Hajde sada na grupu E. Belgija je prošla, pa isto rekao bih očekivano. Nije ovo više generacija sa Vertongenom, Naingolanom, Azarom jednim, Azarom drugim, sa, nemam pojma, Lukakuom u Prime-u i tako dalje. Ovo je već malo slabija reprezentacija, čak ni Courtois nije branio na prvenstvu. Tako da rekao bih, Francuska-Belgija je bila jedna od najdosadnijih utakmica u osmini finala, mislim generalno na celom evropskom. I kogod je ispao od njih, bilo mi je drago zato što su bar izbacili jednu od dve, ili možda malo više, ali nebitno, najdosadnijih reprezentacija na prvenstvu. Slovačka, njih mi je najviše žao, apsolutno nisu zaslužili onaj gol od Engleza. Da, tu su Englezi statistički odigrali nerešeno u 90 minuta, ali onaj gol je bio tolika sreća i u toliko nezgodnom trenutku i toliko su se isto uplašili bili, umesto loptu da šutnu što dalje od gola, oni je izbacuju u aut. Mislim, malo su i sami krivi, ali u suštini mogli su da se proslave jer su izbacili Engleze u osmini finala, favorita. Onda sad ide Rumunija, posle Italije moja omiljena reprezentacija, ili uz Italiju. To je verovatno malo sa patriotske strane gledano, zato što sam iz istočne Srbije i graničim se sa njima. Ali dobro, oni su bili prvi u grupi gde su svi imali po 3 boda, jel tako? I nakon toga su izgubili od Holanđana u osmini finala. Žao mi je, mada nisu zaslužili da prođu Holanđane, ali mi je krivo opet što Holanđani nisu odigrali toliko dobro protiv Engleza kao protiv Rumuna, jer ništa bolje nisu Englezi od Rumuna. Tako da, evo su Izrael i Island, oni se nisu kvalifikovali, Bosna isto nije. Ukrajina je bila ta nesrećna reprezentacija koja je u grupi sa
u grupi u kojoj su svi imali po 3 boda imala, ja mislim, najlošiju gola razliku. I posljednja grupa, to je grupa F. Prvo imamo Turke i njima svaka čast. Dakle, ona borba protiv Holanđana je bila nešto najlepše što sam vidio u fudbalu pa u posljednjih 10 godina. Svaka im čast na požrtvovanosti, na borbenosti, na svemu. Zaslužili su da stignu dokle su stigli, možda čak i dalje, ali dobro. Onda imamo ekipu iz baraža, a to bi bila... ko je beše prošao ovdje? Da, Gruzija, koja je uspjela da dobije Portugal i nakon toga su... Ne mogu da se setim od koga su ispali tačno, ali u suštini iznenadili su protiv Portugala i eto... prošli su grupu na svom prvom učešću. To je jedino što sam zaboravio protiv koga je protiv koga je Gruzija igrala. Portugal je bio, ja bih rekao, u 4 najbolje reprezentacije, ali su nesrećno ispali od Francuza na penale, iako su zaslužili da dobiju tu utakmicu, mada, ako tako gledamo, nisu zaslužili da prođu Slovence, jer Slovenci su odigrali malo lepše od njih. Tako da, nemam pojma šta bih rekao. Znam da su protiv Turaka odigrali brutalno, ja sam mislio ko zna kako će ovi da prođu, ali na kraju, mislim, ništa posebno nisu uradili. Česi, njima skidam kapu. Oni su protiv Turaka sa 10 igrača odigrali bolje nego, nemam pojma, skoro svaka reprezentacija koju sam vidio. Onolika borbenost i požrtvovanost. Dakle, Turci i Česi, svaka im čast, požrtvovani do bola i jedni i drugi i zaslužili su i jedni i drugi da prođu grupu, samo šteta što nisu mogli. I ovdje su legende i to je kraj albuma. Nemojte da zaboravite da stisnete like i da stisnete subscribe, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao!